bolje vas našao. A ja se eto malo duže zadržao na putu. Te ovamo, te onamo. E što kažu? U grad kad hoćeš, a iz grada kad te puste. Pa, šta ste mi doneli? Evo, dušo, ovu korpicu. Slatki papa. Drž perco, tako. E, slušaj, Erža, polako s ovim, porcelan je, možda se polupa. Znaš, celog puta sam imao glavobolje s njim. Me vidite ka porcelan. Dobro te si došao, a mi se već zabrinuli di si to. A Melaniju sirotu nisam mogla cele noći umiriti. I ju kaže da nam nije papi u Nangenem štogoć pasiralo. Nije, hvala Bogu, meni nije, a valjda ni vami nije. Kako se uzme, zdravi smo, a... Čućeš već kad se odmoriš sve krasne stvari, sve lepše iza lepšeg. Kako, daj taj peškir bogati djecu. Pa, kako ste živili i provodili se? Pa, kako, naopako. Kokjera u bunaru, što rekao Paul, dobro te si došao. A da je duže potrajalo, Boga mi, mora bi nas tražiti po svetu. Te došlo mi u jedan mah da ostavim ovu pustolinu. Eto ti sad. Da se nije kakva nesreća dogodila. Baš naprotiv, sve je veselo išlo. Šteta što nisi bio tu, to možda bi tebi davali naht muziku. To ne razumem te baš ništa. E, pa to i nije lako razumeti. Ajde, nemoj mi sad tu, i tako ne znam ni di mi je glava od puta i silna tunckanja. Ej, Ćiro. Ej, bili smo ko u Arištu. Melanija samo sedi i plače. Što se siroto dete ovih dana naplakalo? Ja, pa neće se cela veka toliko naplakati. Pa dobro, hoćeš li ti već jedan put da mi kažeš šta je to bilo? Pa ona tamo, ona pop spirina grom ispalio. Od onog prokletog jauzdata drvlje i kamenje na nas ovamo. Tu propadnem u zemlju od onog mladog čoveka. Od njega me najviše sramota. A ti mi nikako ne kazuješ šta je to uradila. Od kad si ti krenuo na taj prokleti put, nisam ti, Ćiro, ni ja, ni Melanija imale, Boga mi, ni mirna dana, ni mirna sna. Joj, taman jedno se završi kada leto ti drugo se počne. Pa tako, furt, danjom izneli neko rešeto pred kuću, pa sve tera plebu na našu stranu. Ne možeš izaći na sokak od prašine, a noćom... Noćom sve neki tamburaši i trumpetaši, neki gajdaši, neki kur, maher i Ćiro. I neke naht muzike. O, no, to je ko što vidim sve lepše i lepše. Pa eto, i gospodin Pera se od to doba odbio od nas, pa se ređe dolazi. Ne može jadan mladić da izađe s Melanijom pred kuću da se porazgovara od onog prokletog rešeta. Pa jedan jed samo. Pa što su ti se zavezala usta kad ih imaš, hvala Bogu? Pa da im kažeš da valjda još neko sedi ovde u ovom sokaku. A da šta sam nego to uradila? Ćio, pa nije da je vikala, nije da je džipala matora beštija, nego je odskakala od zemlje tako guma lastika. Pa šta kaže onaj paor na sve to? Pa to i jeste što me jedi. Otišao negde na put, a nju ostavio da gazduje. I znaš šta mi poručuje po Erži? Kaže... Da pripazim onu Genofefu dok je nisu ispevali paori po šoru. A to je, znaš, nišanila na našu Melaniju. E sad vidi ti toga brezobrazluka od jedne aspide. Ona se našla da mi čuva kuću. Ona moju kuću da čuva. Samo dockan. Mladić je već razgovarao sa mnom, a i Melanija mi se poverila. I to je svršena stvar. Ta sve im je zabadava. Te sad mislim... Da je krajnje vreme da i ti, ko otac, očitaš onom paoru. Ama, oče Spiro!
Htio da se s vama nešto malo porazgovarati, ako se to je s vama uopšte može razgovarati. Otkud to sad, gospodare komšija? Pa zašto se ne biste mogli sa mnom razgovarati? Pa kao i do sad, dragi komšija i kolega. Pa ne znam, znate, jesam li se to je dobro atresirao i hoće li vrediti što vama govoriti? Kako ste to vama čudno izgovorili? I onda, hoćete li vi sa mnom o crkveno-opštinskim stvarima govoriti? Ako ćete o tome, ja vam stojim na službi. Pa nećete vada o tim stvarima s mojim sidom razgovarati. Dobro, ti niste kazali s vašom žužom. A šta bi vam falilo i s njom? Oho! Ohoho, da kako? O familijarnim stvarima želio bi s vama da porazgovaram, otče Spiridone. O familijarnim. Ako to jest nemate šta protiv toga. Pa izvolite sam. Šta pravite tu neka predislovija? To znate, čašnješi, gospodin Spiridone, ne znam, hoće li vredeti što s vama počinjati. Jer bo ne znam ko je stariji u toj vašoj kući. Vi ili ona, ona vaša, vaša supruga. Pa ja sam prečešnjejši oče Kirilo. A šta bi vi kog hteli? Ajde, nemojte obilaziti ko mačka, ko vrele, ko basice. Pa ako ste vi stariji u kući, ko što kažete, a ono lepo bi vas molio da budete tako snishoditeljni prema meni i naredite onima tamo vašima da ostave moju kuću na miru. Znate, nisam rad da se svađam s vama, a ni da Varveđa ima posla. Eto, to sam želio da vam kažem. Hoću od sad da sam miran pred svojom kućom. U meni možete i da človite pred kućom. A za rešeto je avlija, a ne sokak. Pa ne izneti ga na sred sokaka, ko da je sokak vaš spahiluk. Pa nemaš pošten svet da izađe pred kuću od larme, prašine i plene. Ja vodim Wirtschaft kako ja znam. Jeste, jeste. Vi vodite Wirtschaft kako vi znate. Vaša supruga kako ona zna, a vaša slatka čerčica opet kako ona zna. Neko danjom, neko noćom. Tek došlo vreme da se pošten komšiluk raseli od tog vašeg Wirtschafta. Pa to vi baš, gospodin Čiro, baš onako. Jeste, mi onako, a vaša kuća svako jako. Samo kad je vaša kuća primjer u selu. Bogme i jeste. Do duše, imate se čime i ponositi. Ko mačka s ogorelom šapom. No, tek na vašu kuću se neću ugledati. Neću. To vam i neće biti možno. Jer sam još juče zabranio Juci da prima vizite vaše. A još manje da može odlaziti kod vas. Dakle, gospodica me ranija će nas poštediti. Ne bojte se, neće vam doći i da je zovete. Pa da, ima ona dovoljno Unterhaltunga i kod svoje kuće. Ona je vam ne izbija iz kuće. A jel te, komšija, od kad ste vi postali hausmajstor pa izdajete kvartire? Jeste, ali bar dolazi danjom, a tu su i stariji. Ako od vas, onako, sve po ladu da ga ne poznadu. Oho. Pa to će na debelo da iziđe. Možete vi kazivati uhoho koliko god puta hoćete, ali to je tako. Ne može čovjek uveče da razladi sobu i ufati friška lufta od muzike i larme. Digli sokak na to. A koga vi to mislite kad tako govorite, moliću lepo? Pa mislim na vašu krasnu ćerku Jucu. Nek vam je živa i zdrava. Ćer, da ste mi ostavili na miru. Ne ispirajte usta s njom. Nju, da ste me ostavili na miru. Neko ona ostavi moju kuću na miru. Ili bolje reći, neko ostavi na miru momke po selu, pa će moja kuća biti pošteđena. Pa šta to ona ima s vašom kućom? Pa ima to što ne može da bude miran sokak od naht muzike. Sve trešti od nekih trumbeta. Pa nije moja jedina kuća u sokaku. Nije, nego valjda babatini prave muziku. Pa kakva je sadašnja vlada Šćorava? Što da ne? Pa kad prave babatini, a šta će onda vaša Juca, vaša bezazlena i kratka čerčica na pendžeru? Sigurno se odala na astronomiju izvjesno čtenije. Pa pogađa, će li biti rata i ko će dobiti batina? E pa bit će i rata i batina. Čuveni sastanak i razgovor između popova, za koji se čak do Temišvara čulo, bio oko 10 sati.
a već oko podne sva laka i čila poletela je frau Gabriela zvana seoski telegraf. I sad, da li je frau Gabriela ili njena najbolja prijateljica frau Cvečkenmajerka, seoska babica, prva saznala za tu strašnu vest, ne mogu vam kazati. Jer je jedna i druga posle sebe pripisivala zaslugu da je prva čula, pa onoj drugoj kazala. Uglavnom, odmah posle ručka, poletele su jedna i druga i zaredile po kućama. Gospod Solko, hoće li kera? Neće, neće, ne bojte se, na lancu je pod ambarom. Izvolite unutra i prašćavajte, frau Cvečkenmajerka. Moj lepo je već tri nedelje po vašarima, a ja se opet bojim da mi se kogod, kad je ovako sama kuća brez muškoga ne ušunja, pa puštam za ljova slanca. Imate pravo, nego ja bi vas molila za jednu čašu vode, ali iz moje čaše. Sasvim sam promukla od uzbuđenja i potresa. Pa šta je bilo? Pa zar vi ništa ne znate? Ništa ni reči, slatka moja, ni reči. Iju, pa da li je to možno? Pa ja sam onda na velikoj šteti. Ja, sirote, telaš da se ovajde malo, još kažem samoj sebi, daj da ode malo do gospe Soke, pa mora ona to znati kad drži duća. Baš mi žao. Zadržao me ovaj prokleti parada iz kod kuće i baš sam danas našla da ga kuvam. A znate, parada pa tako, da, pa tako cunjam po ormanu i tražim i kupim stare rukavice, pa onda i sečem i pokrivam plaše od paradajza. I još sve, ste dosetili. Sve same balske rukavice, Bog te pita kade. Aha. Gledam i mislim i pitam se, ta jesu li to, Bože, moje rukavice? Ta zar je u njih stala ova moja sadašnja ripina? Ej, šta ti moraš misliti kako se čovjek ismeni? E, moja gospa Soko, prolaze godine, kogođ mutna voda. Lepa voda, baš vam hvala. E, Bože, kad rekog voda pade mi na pamet. Što kažu, opiju se ljudi pa se potučedu. Al kad je nekima suđeno, oni se potučetu i brez vina i brez vode, ko sad s popćirom što se pasiralo. Iu. Krv i nož i ništa više. A popovi? Pa kako su dopustili da do toga dođe? Pa tako se baš strefilo da su obojica bila na putu. I kad su se vratili, one oba dve udari da uplači tužbu, a popovi umjesto da lepo urijedi do stvari. Pedra, gojazna fama, deblja nego obe popadije zajedno. I popstira, kažu, inzultirao gospodina Ćiru. Do, gođu ga pišnicom i ovaj osto bez jednog zuba, izbiven u levi kutnjak, bak s koje strane jeo popćira, jer bo s desnom stranom se i ne služi. Na desnoj strani su mu svi zubi slabi i šuplji. Ali, Aljeću, vraviće. O, baš šta mislite? Pa gospodin Ćiru je fajn, haglih čovek, a ono je... Pa orenda, još nemeški sin, možete sebi predstaviti, slatka moja gospođo notarašnice. Da kako ga ne bi znala, salašar. Pa znam ja kakve muke imao njegov pokojni otac do ga je natero da se školuje. Tri put je, kažu, bežao iz škole i bego na salaš. Pa se brisom branio i neće nikako u skamiju. Pa ga ondak otac četvrti put vezo ularom i pajvanom iza stražnjih sica za šaraglje, pa ga tako dovuku u školu. Te se jedva skrasi u skami. Još onda, pa se odma vidlo da će od njega biti neki grubijan. Bog me, izvukao naš popćira kod Talijan kod kustoce i to čerez mladoženje. A mi u sokaku čuli da... Šta ste čuli? Pa čuli smo to da je to sa Sjulom i sa gospodinom to bilo svršeno još dok je on bogoslovac bio. I kažu da je... Šta kažu? Pa kažu, jel te, da je to oma, čim je on došao, jel te, sutradan, oma i prsten bio. Bilo djavola! Kako? Bože, slatka Soko, i vi to odmah tako verujete. Vidite, molim vas, to je samo tako izneto. Do duše, pop Spira je hteo. I bio, Bog zna kako rad, ali stego se. Ko kakav grk, pa nije teo ni kraj crde dan uz devojku. A pop Ćira, Bog me...
pametniji. Ali te ko mislim, ta ne mora zbog toga baš tako. Ta i do sad je bilo proševine. Baš mi sad rekla gospođa notarošica, malo što sam kod nje slučajno svratila, da je kazao njen muž da će gospodin Spira biti obrijan. Ko? Ajmolajt! A parohiju će dobiti i gospodin Pera kad uzme Melaniju i kad se zapopi. Joj, sirota Jula. Nije se zabadava za ljubilo šaciku Berberina. Bar će imati ko će obrijati gospod Spiru. Ju! Ta ubio vas Bog, frau Gabriela. Otkud samo to da vam padne na pamet? Oj, da neko čuje da se ovako smejem pa mi sljubi. Da sam pakosna žena. Milostiva, osobit vam je kompot. Sad moram ići. To ostanite još malo slatkata, bar na belu kafu, a krasan obrst imam. Drugi put slatka, sad moram, imam još toliko kuća. Adje! Frau Gabriela! Frau Gabriela! Pa razbit ćete nos! O, Bog je, Vido, izgubit će suknju na sred puta. Izgleda krasno, ko da se nju tuke, ne gospodina Ćiru. Evo vam, slatka, molim vas, ja sad nemam kade. Evo vam suknja, ja ću moju malu sutra poslati po nju. Evo, kad god ima najviše posla, meni mora se strepi neki maler. Samo do sutra. Buđe, buđe, ne treba nitko ništa. Ali recite mi, prosim vas peknje, je li istina što sam čula za našu gospodu parohe? Od koga ste čuli, slatka? Pa od babica Cvečkenmajerka. Od nje? A još više od gospođe Notaroševice. Iju. Njoj je gospodin njen muž, Kipra, sve iz akta pročitao. Kaže ona. Ona? Ona. Ona to kaže? Ano. Juh, slatka, to moram onda ja sve vama njih pripovedati. Ja, slatka, ja sam prva ispričala. Notarešici njen Kipre ništa nije znao. Oto vam. Dakle, istina je. Dakle, tukli su se. Malga nije probao ključem. Ključem? Da, ključem i to onim čim se čupa slama. Pa da, srećom, tu se našli gospoda Tutori i Arkadije Crkvenjak, pa mu oteli ključ. Ju, žalosna, a otkud mu ključ? Kakav ključ? Tako sam čula, ču može. A, vi verujete tračevima, slatka. Udario ga štoglom. Štoglom u levi obraz, sve mu zube poizbio i prosao po porti. Kakva štogla? Gotes Kristi, vilim kakva štogla. Pa štogla od pegle za gospod Marta. Pa vi kao da ste paorkinj, jel vi nemate pegle u kući? Jel vi peglate kao paorkinja na veliku rolju? A odakle ima štogla? Pa u porti bilo to u Crkvenjakovo javlji. I on onda dočepa u ciglju i tako ga udario u glavu da mu sve zube izbio. A ja čula da su jedan i drugi sakrili levču pod mantiju i tako otišli na razgovor. I da je pop Spira vešto izbeg udarcu i izbio pop Ćiri levču iz ruku i tako ga nesrećno dovatio da mu je donju vilicu okrenuo na opači. Jedva je Sovra gajdaš namestio na njeno staro mesto. Eno, konzilijum od dočkeračkih doktora sastao su u bolesnikovoj kući, ali kaže da u donja vilica, Bog da prosti. Eto, na brzinu, koliko vi da budete obavještini, službenica. Iju, umal niste ljosnuli. Hozne. Das ist wohl das letzte. Sad, kad imam još 7 kuća dobit ću. Pardon, molim vas, slatka, ja sad nemam kada se toaletiram, nek prenoće kod vas, a ja ću ujutru poslati moju malu. Eto, Kristijan! E, ova kako je počela, neće odnijeti ništa kući. I poletala je frau Gabriela. Hitala je s okacima gdje je prvo srela ovu, pomozi mi kasti, gospođu Notaroševicu, pa Pelu Grkinju, koja je ostavila paradajz na Efiki i naredila joj gdje da je potraži ako se slučajno nešto dogodi oko vatre.
Pa frau Cvečkenmajerku koja je kao ubijena bila, kad je čula kako njena prisna frau Gabriela zna mnogo više od nje. Pa onda ovu Martu kasirku i Pelu i Savku. I ti sedam mobilisani dobri žena pronele su kao ono žene mirostice, brže negde da je celo selo isprepletano telefonom glas o strašnom jutrašnjem događaju. A baš im je zgodno bilo, jer tog dana je bio neki svetac Kirijak očelnik, neki ženski svetac, i na taj dan se u selu nije ništa radilo već 20 i više godina otkad je neku ženu udario šlog kod korita baš na taj dan svetog Kirijaka očelnika. I formalno su spale s nogu, trčeći iz sokaka u soka, kao ono mala grudva snega kad se otisne. Mala i neznatna na vrhu, a do podnožja naraste u ogromnu lavinu koja prekriva čitave kuće. Tako i ovaj glas od jutra do večeri prerasto i pokrio i pop Čirinu i pop Spirinu kuću. Jurgen ti dve uznaje, Jurgena se uznaje. Udaje se aj za berbera, momka veselera šraj. Udaje se aj za berbera. Izvolite, gospodine Šandare. To sam za vas nabrala. A birala ko golub najveće zrno. O, frajla Julo, kad ću biti tako sretan da sam svojom vlastitom rukom mogu brati u toj vašoj bašći i vas ponuditi. Šta ima da mi kažete, vas dve ludaje? Ništa nisam znala, Spiro, svega mi na svetu. Ti kao majka nisi smjela da dopustiš da do toga dođe. A zato ti bi ne valja peruč? Ja da to živim, da mi se ćer zaljubi u berberinu, da mi se celo selo podsmeva, da mi onaj puca pod nos. Tamburaši, kurmakeri i blek muzika pred mojom kućom. E, bit će i bleka i pleka. Spiro! Jo, takvu si mi komendiju napravila da mi sad ne pomaže ni moja pamet, a kamo li moje školovanje. I od sad, Sido, ne pušćaj nikud samu, čak ni u abort. A reč, berberi, posljednji put je izgovorena u ovoj kući. Ako neko traži, ja se kod berberina. Hvala Bogu, samo to kaže. Izvori, Ćiro. Eto tako. Sad bar imaš dokaz u rukama. Više bi volio da taj dokaz imam u glavi. Ej, Ćiro, Ćiro, da idem u rod. Oma, u beli svet, ako taj grubijan ne povuče ono što je zaslužio, ima da tražiš udovletvorenije za nanesenu uvredu, i to lično od gospodina vladike. Ako je do udovletvorenije, pa dosta mi je besu. Pa zar ti nije dosta to što si mu tako reći ispred nosa ugrabila zeta? Ćiju, to šta to mešaš? To je što god drugo. Drugo je naša Melanija, drugo ona njihova. Ti već daleko teraš. E sad ja teram daleko. Mama Ljugo Banacka, Ćiro, kad mrziš, ta treba da mrziš ljudski. Sve dole. I bradu, i bakove. Ali Perso, za Boga, pa slušaj. Neću ništa da slušam i ništa da čujem, punktum. A sad, utuvi dobro što ću ti izdiktirati, Ćiro. Dok ga ne vidim da mu lice izbrijano klot ko jurget, neće mi, Ćiro, srce biti na mestu. I zato ima da se žališ.
Ta da sam ja nešto na tvome mestu, ja bi otišla kod gospodina Vladike i kazala da ga baš onaj njegov obrija. Ta onaj šaca. Ali njegovo preosveštenstvo, gospodin Vladika. Ta kakav Vladika? Da znaš da ćeš tamo sresti i četiri vaseljenska patrijarha i petoga Rim papu, pa ne treba da se plašiš kad znaš da si u rezonu. Ali Perso, za Boga, da ti ne znaš kako je to sve išlo dok je došlo do gustoga. A našem Perima oma da kažemo da pušća što dužu bradu, da bude spreman i za đakona i za popu. Lako je tebi tako divaniti. Ajde dođi, sve ima da mu skineš. Sve ima da mu skineš i bradu i brkove dole da izgleda ko ćelavi muslija. Čini mi se, iz groba ću se podići sa brijačem i sama ću ga obrijati. Nek upamti kad je digao ruku na nas. A sada, evo ti, divit, hartija, pa piši. Njegovoj ekscelenciji, gospodinu Vladiki. Persida, tako ti Boga, Persida, molim ti. Reč da čula nisam. Ima da teramo proces dok je fiškala i lanac. Evo ti, divit, piši. Tužba gospodinu Vladiki. Tužba gospodinu... Vladiki. Ne. Tako. I selo je grmelo. Govorilo pa se umorilo. A umorili se i lepi letnji dani. Jedan za drugim bivali su sve kraći i kraći. Prođe leto. I nasta pozna, vlažna i močvarna jesen. Jesen stiže, dunjo moja. Jeseni do jeseni, svo se selo već oženi. Dušo moja, beži meni, ne varaj ja rana. Ti opet plačeš? Ne plačem, mamo, ali meni je mnogo teško. A zar je meni lako, rana moja? Al gledat ću što god mogu. Morat će popustiti. Nije ni tvoj tata. Tako i ovu nasta. Samo da se svrši ova komendija. A kažeš da je bogate familije? Jeste. I može da svrši i hirurgiju? Može. No, za hirurga, to bi već moglo. Šaca doktor. Ne. Ne. Aleksandar doktor. Bolje. Znala ona više gospode hirurga. Sve su to bili fini ljudi koji su se družili opet s finim ljudima, kao s gospodinom Prezensom, apotekarom, ritmajstorom. I sami se zvali doktorima, a druge doktore zvali kolegama. Al Spiro, znaš ti šta je doktor? Taj ti ide posle podne u kasinu, tamo igra šaha ili pije punč i čita novine. A kad jede grožđe, on ga prvo opere u čaši i ne jede ljuske.
nego je ostavlja u tanjiru. Pa posle u toj istoj čaši opere prste. Da. Takvog zeta, takav hauptrefer, neće ti skoro trefiti. Nikad mi to nije palo na pamet. Drugčije sam mislio. Pa što? Mladić je dobar, ništa se onako nešto na njega ne čuje. A osim toga, iz dobre je familije. Ima dobro imanje, ima neke tetke i strine, sve bez dece. A tek što su žive, još koji dan, svaki čas očekuju. Pa će posle u Beč da studira hirurgiluk. Spiro. Dobro. Spiro, ne ispuštaj terno. Dosta, dosta sad o tome. To smo skinuli s vrata. Nego da ova komendija prođe, dano bi dušom, prosto bi se na novo rodio. Kako stoji bogati? Pa tako, malo rađavo. Svako jako. Pa ti kaži da ga tog dana ni vidio nisi, a kamol povredio. Braga, uzo zub pa ga čuva ko oči u glavi. Iju, pa šta će biti? Pa šta bude da bude. Nego da se ova komedija ne završi. Kaži momku nek se malo povuče, nek sedi u dućanu. Pa vidi valjda i on kakav je danas svijet. Jeseri, baš si sumorna kad te čovjek ovako posmatra gacajući blato po sokacima. Ili kad se grči pokiso na kolima bez arnjeva. I takvog jednog sumornog novembarskog dana stiže iz vladičanske rezidencije u Temišvaru poziv jednom i drugom parolu. Ozbiljan i jedan i drugi pop, popala jednog i drugog neka trema. Pa misli se i tužitelj da trgne tužbu i da prepusti sve zaboravu. Te nek ide bez traga. Pametniji popušta, vele naši stari. Uzdržao sam se, savladao svoj gnev i pustideo ga svojom trpeljivošću i dolgotrplenijem. A to više vredi nek da sam ga bacio pod noge. Nek ide bez traga. Kazat ću da odustajem i velikodušno praštam nanetu mi obitu. Šta, zar onaj paoren da i dalje da bude paroh, tudi si ti? Jo, idem, Ćiro, kud me oči vode i noge nose. Ne bila ja više tvoja popadija. Idem pa da vidim onda šta ćeš. E ti kad nekog mrziš, a ti ne umeš tako da kažem da postaviš plod tvoje jarosti i mrzosti. Nije nego, još da se pomirimo. Ti, ako hoćeš, Boga mi, ja neću. Ja kad nekog volem, ja sam onda melem. A kad mrzim Ćiro, to ja sam onda gora nego pelem. 30 skoro godina živimo ko prijatelj. To 30 puta da je 30, pa neću da čujem. Pokvareno prijateljstvo, što rekla moja pokojna mati, a bila je zdravo pametna žena. To ti je dete moje, ko podgrejan čušpalj od krompira. Bilo, Boga mi, i ne povratilo se. Neki strah ušao u mene, pa nikako da se ohrabrim. Pa nije to šala ići pred njegovo preosveštenstvo. Da sav svet zna da je on kriv. Slaba je to utjeha za mene. Ima taj više sreće nek pameti. Dolijat će ako ima Boga ko što ga ima. Pobedit ćeš. To drž se dobro, Ćiro. Vidim ja moje dobrojutro. I moje i pop Spirino dobrojutro. Ti samo čuvaj onaj zub. Da ga čuvaš ko oči u glavi. To ti je najvažnije. Tu je kod mene, uvek ga nosim sa sobom, u zlu ne trebalo. Al koja mi jasna od njega, kad znam da će mi se usta zavezati, ko zvalo na veliki petak, pa neću znati ni bele da kažem pred njegovom ekscelencijom. Jeli, a kad ćeš morati tam? Preko sutra se krećem. A jesi li se postarao za kola? Sutra ću da gledam u selu. Gledaj. Zimnje je doba, nije leto.
A znaš obešenjake paorske. Hmm, da. Manke ga, brate. Skup je pes, draga. A ako se pogodite sa njim, mađi sa njim takve komende. Što misliš, Radu Karabaš? On lepe konje drži. Ali ludo vozi, pa taj čim uzme kajase, ušake, a vole da popije, tak tera alkop desan, samo se okrene i vikne, držte se, gospodari. Pa kad pošine konje, a gospodar siroma, samo ako se dobro nije uvotio za lotre, tako iskoči iz kola, kod da nikad nije ni sedio. Lepo, tera brez prekorno što jeste, jeste, ali nije, ne može voziti jedno svešteno lice, ko što se vidi. Je li, Arkadije, jesi ti nešto iskustiruo ono što sam ti ja molio? Ja pa, da vidite, jesam samo, ne znam, vidite kasti, odsad to valjati što god. Pa šta si smislio? Pa eto, to sam smislio. Da se vi pošto poto morate dočepati onog prokletog zuba, tako da ga on ni pošto ne uzmogne pokazati gospodinu vladike njegovom preosveštenstvu. Čavo je što je zub kod njega? Pa kako onda? E pa to je i kod mene isti đavo što ja, ali baš ko za pakost, ali baš nikako ne mogu da se domislim kako, ali ovako študiram. Da vi lepo potplatite ono kočijaša koji ga bude odvezo, pa da se on kako god dočepa zuba. Pa jel bar znaš ko će da ga vozi? Ja pa sad, kola nema baš mnogo na probiranje, ko što i sami znate, ono ima kola, ali nemaju arnjeve. Koliko ja znam, ima samo jedan dobar i ima arnje. Što otežeš? Reci ko je taj? Pera Kabaničar. Šta je i kako li je u kući gazda Pere? Dobro došao, Miću! Kako li se kuća čuva, a? Vi ste tu zadimanili i uzadjarili turakana, a da sam kaki, ko što me bede, mogu sam vas do gole duše poarati. A da pas je noći tane u gotino, taman za lopom. A tako bi se usudio kad ti selo čuvaš. O, Čanića! Vidim ovo, Fere. Dobro, došao, Čanića, dobro, došao. A ja reko, vidim sveća gori, pa daj po jedna vlast, da vidim šta ti tamo kana rade, da ne trukuje do novce i ne pravi do falične banke. Moš mi dat koju da te ne odam, a? A jer. Ti je bilo dosta tako, jedna iljadanka, a znaš da ne volim ništa da je falično. Nego daj ti menika na onoga tvoga vina da ja gucnem, Marko. Ono je znam da nije falično, sigurno. Može, može, Miće, rode, samo kad ne tražiš što god više. Ajde gucnim. Ajde, jel dobro ti valim, ajde. Ajde, probaj to vino, Čaniće, da vidiš da nije falično. E pa... A si bugaš do Petre! Ajde na spasenije! A je, gdje se ti malko privatio, aj? Pa sad, ne branim, a imaš to god, a? Pa bit će ko za tebe, Franića! Da. Tako i treba, koliko vam je Bog dao, da. Osjetio sam ja još sa sokaka. Onu tvoju silnu salamuru, znaš? Pa kakav bi ja vlast bio kad ne bi znao da si pre tri nedelje zaklo dva komada vaka Engleza debela, ha? E imaš fajno, stanem u gosinu, aj? Zato ga i ti marim i negujem kao frau Gabriela, ono njeno maturo lice. E pa kad je tako... Ano, Pela, ajde idi pa donesi jedan par kobasica i meti na vatro za našeg Nića. A može, malo i slanine, može. Ma nemoj ti troško parče da otkrojiš, znaš, nego onako, kad ostane kožurica da bude da jedan par paoški opanaka. Aj, ja dobro divanim. Ja sam mala, a moj dika veći, ja sam mala. Kad me ljubi, on mora da kleši. Kad me ljubi, on mora da kleši.
bećaru, ko ti kuću čuva? Oj, bećaru, ko ti kuću čuva? Vetar duva, pa mi kuću čuva. Vetar duva, pa mi kuću čuva. A oj, soko čorapa ti spala. A oj, soko čorapa ti spala. Podigni je, ruka ti otpala. Podigni je, ruka ti otpala. Niko tako ne lukuje lako. Niko tako ne lukuje lako. Nisam ti došao, jelaj pić. Nego sam ti došao da ti kažem da će sutra oba popa doći kod tebe, znaš, da se pogađa tu, da im možeš da mi švar. Zašto oba? Pa zar nisi posvađan? Pa baš zato će da dođe tu. E, pa da, na obašku lako, svaki za sebe, znaš. Arkadije je to meni kazao, a on je nešto da ti skunstirao. A ti, pravi nevešt kao lud, kao ništa ne daš nemoj slučan, dok da sam ja rekao, znaš? Te ne. I nemoj da sramotiš one svoje krasne konje, pa da i bude što voziš. Nicu, moj Nicu, ko tebe ima, taj zna šta ima. Otkud samo procunjaš sve? E! Moj gada Petre, ne zovedu se badava moji stari cunjavi. Ne zovem se ja za badava Nića Cunjelov. Da ja procunjam i zavirim, tu ne može ni mesec, ni metar. E, Pero, brate, sad samo čutkac. Nikome ni reči da nisi rekao da sam te ja naučio to. Znaš kako je, oba su gospodina u mojoj bokterskoj parokiji, pa nisam rad da se čuje. Ne brini, Nića, rode, i baš ti hvala što znašao. I samo pamet u glavu, take arnjeve nema niku u celom selu. Jeste vidio, volim ja tebe kako oni nas deru. Jel da, kad smo tako u nekoj nevolji, na priliku kad treba da se ženimo, jel to tako? Da volim ti ja više popovsku krajcaru nego trgovačku forintu. Jeste, Petre, brate, jeste. A seti se samo... Šta nas parokijane košta jedno ono njino, gospodi pomiluj, podaj gospodi. E, ajde, divanu nikad kraj laku noć. E, baš sam se lepo pogostio. Što ću načeski da duvam u ovaj rog, da već niko neće znat koliko sati, znaš. Ajde, zdravlje, neće rade. Ajde, zdravlje, laku noć. Laku noć. Jednako oblačno. Ni forme nema da će se vreme poboljšati. A šta kaže barometar? Pa evo ga, učutao se na dnu, pa samo širi mehure. Grom ga spalio, sav mi je zelen. I gledaj kako se kapricirao obešenjak jedan, pa nikako da se popne u zlotre. I to baš sad kad treba da putuješ. Da samo jednom da se završi ta komedija. Strašno sam se zabrinula, Spiro. Ima 3-4 dana kako snevam neke episkope i neku berbersku sapunjavicu. A to ne sluti na dobro. Pa kad hoćeš, berberina za zeta, tako ćeš i snevati. Pa, nečere s toga. Neko se bojim da te ne kaštiguju. A, do toga ne može doći. Ne dam se ja dok sam živ. Taman, pa makar prodao 2 lanca zemlje. Znači ima neke nadežde? Naopako kad je ne bi bilo. Čovjek se nada dok je živ. Znaš, u početku malo sam se i bojao. Jer pravda ti kažem, kriv sam. A toliko sam se uzdržavao. Ja, a jesi se s kime posavetovao? Jesam s Arkadijem. Kaže, treba da isplanira, pa će mi reći danas šta je iskonstirao. O, daj Bože, da ispadne što god dobro. Ja, Spiro, hoćeš da ti spremimo što god za put, ko obično? Možeš. Mada mi nije ni do čega. I? Za koliko si pogodio kola? To nisam još. Obišao sam sve paore koji kočijaše, ali nigde nisam našao čestitih arnjeva. Ostao mi još pera kabaničar. I u crno!
Spiridone, pa taj kad te vidi u nevolji naplatit će ti i ono što si se Bog te pida kad badava vozio. Neće znati ni za Boga ni za dušu. Možeš misliti koliko će mi tražiti po ovom belaju od vremena. Ah, leti je drugo. Leti čovjek može baš i peške dide. Pa znam, sinko Petrija, koliko je letnji dan duži nego ovaj, a ti tražiš duplo. Ajde, desetica još koje kape. Vi je zaboravili koliko je dugačka zimska noć. Pa konj cijel noć je dedu, a šta je desetica? Odeš tu no kažu u konjsku zobnicu. Mnogo, mnogo. Pa sprem kese, gospom popo, sprem kese. I sprem čina. Bodrokaša čovjek na putu uzme bodava ukola. Ovaj bandrokaš, nije gospodin. Ja bi se ovih dana krenuo na put. Došlo mi tako golja. Malo da se razonodim. Preko ajde da priupitam prvo našeg Petra. Hvala, hvala, gospodin pop. I ja vas onako počitujem i kao svi moji u kući. Vas po vas. Dakle, koliko tražiš? Kazao sam što sam kazao. 16 srebra. 8. Malo je, gospodin pop. Malo. Pa nije sad leto. Pa promenit će se. Vidjet ćeš da će se promeniti. Eto, moj žabac kaže, promjena nabolje. Kakav žabac, gospodin pop, kako vi to sad opet divani? Pa da ni 100 žabaca ne krekeću, nego da mi natrukovanu obligaciju dadu, pa ne bi verovao. Kakav žabac, da će meni drugi žabac osim mene živo? Pa da će ovo još najmanje nedelj dana, ja to znam po sebi. Ne treba meni nikakav žabac. Promijenit će se. Vidjet ću da će se promijeniti. Moj žabac kaže. Žabac. Promjena nabolje. Nemojte mi soliti pamet, gospodin popo. Usoljen sam ja već dobro. Tekera bio, ako ne potrafim. Koliko mi je puta moj pokojni baba govorio. Sinko, ako kiša probije zoru, probit će i opakliju. I to vam je sad tako sveto. Nego, hajde. Za 14 pa da vas zorom rano odvezem u ime Boga. 8, Petre, ne zacenjuj. Aj, dobro, neka bude 12, ali još jednog da uzmem u kola. Slušaj, 10. A kad ti dam 10, hoću da dobro teraš. Ti ne brini, ima da vas vozam. Hoću kazati, ima didje u Eisenbahn. Ko je dobro, Arkadije? No, kažete, hvala Bogu. Hvala Bogu. Gospodin Cira isto pogodio peru kabaničara da ga sutra vozi. Kako je to dobro naopako? Pa ja sam njega pogodio. Pa ti si mi to savjetao. To je bio moj plan. Vi dakle sutra zajedno putujete. Pa ajde, bit će komendi. Biće to da se sutra lako možete dočepati onog zuba. E, a kako onda? Pa evo kako sam ja to i studirao. Ja sam već govorio i sa Perom i s tim kabaničarom o tom, da vi sutra nipošto ne pojete zorom onamo, oko podne, jer bo onda morate zanočiti u izvedu popoluja. Ja, pa šta onda? E pa sad samo mi kažete još ovo, kome je isti popoluja vesma prijatelj? Vama ili gospodin Ciri? To meni, za Boga. Kako su mi bili prijatelji i pajtaši. Otkada još od latinske, da. Zajedno smo nosili vertepa sa katihetom. Ja producirao cara Valtazara, a on Peru iz sela Kjera. Što je to spadalo bilo. Pa meni je prijatelj, meni. Pa taman kako valja. Jer vi ćete mu se onda moći lepo, sasma, slobodno povjeriti. I onda gledajte da vam on pomogne. Da se vi kako god dočepate onog prokletog zuba, a može je se, a zgodno je. A kako kad ga čuva koči u glavi? Stalno gleda u džep, da li mu je tam? Pa dobro je da se dočepam. A šta ako on primijeti da ga nema? Nemate vi brige. Ja sam se za sve postarao. Evo vama ovo ode, zamotano. Pa kad vi njemu uzmete onaj zub, a vi mu samo podmestite ovo na njegovo mesto. Voli da ga neće razvijati uz put. Arkadije, pa ti si moj izbavitelj.
su rekli naši stari. Teško svome bez svoga. Bog na materi, izražavka i koga Boga ovo. Na ovu kisnu kjeru da idem Boga. I bradu, i prkove, sve da mu skineš sa lašaru porskom. Neka gledi svete njega ko na čudo, aj sad. Jelj! Jeljpe! Pa, pa ko, ka, šta je ono tamo? Kako je to opet komedija? Da kakva komedija, te gospodin Spira? Pa znam, Bero, sinku, pa je to pošteno od tebe, aj kaži sam. Zašto? Pa jesam ja pogodio kola i kaparu dao ili neko drugi? I jeste, jeste, vi ste pogodili, ali gospodin Popo je pogodio. Gospodin je parok kao i vi, šta ste? Ti bi ja sad njega metao do mene. Znamo mi vas, paore, već i vašu politiku. Nego Nikolajeviću, ne možeš se ti voziti s kim bilo. Traži, druga to! Daraj već je daraj. Ima kola, ali nema armijeva milostiva. Ti gajde izvolite ni sad ukola. Da vam podavao nečini konji javno. Pa ne bravo, možeš ti Nikolajeviću ići tamo kada kaži! Jedan praštički! Arkadi, Arkadi! Pa ne možeš tamo! I čuvaj ono koči u glavi, jesi čuo? Koči u glavi, Nikolajeviću! Smirili ste se, pa niste više farse. E, putujete zajedno, to volim. Alte Freundschaft rostet nie, ne, ne. Ajdite! Pravi do sada lostrajte, jer se jušno! Ajde polako, mami! Ajde ti! Bogom! Bogom! Joj, tako sam sretna, gnedinje! Palilo dok su bili paše, pa bila sam formalno gnedige ubijena. Smokot, e, idem sad svi odi, pitan, isi jedan gnedige. Jao, idi, brat, skrljala da bok. Grapelina na hovima. Ženo, časni se, tako tumarati bez potrebe i valjati se po blatu svašta. Su gosti nisu kurjaci. Ajde, ulazite. Ohoho, dobrodošli. Dobrodošli, pa jeste li to vi češnji? Bolje vas našli. Kakva sreća, kakva čast. A mi usput, a jel sutra te? Ćemo dalje. Drago, osobito drago. Sutra rano zorom ćemo dalje. Spiro. Da spiruješ ih to ti. E, nije nek ti.
Spiridone! Da, gde si, Spiridone? Ajde, ajde, izvolite u kuću. Izvolite. Rokso! Rokso! Nađi Gližu i pomoći ovdje. Glišo, ta gde si se zavuko? Ajde, traži ga tamo, šta zdereš tu? E, baš mi, izvolite. Izvolite, a kažete, tek sutra putujete. A moji svi oči u tazginu, pa sam tako sam i baš ćemo se lijepo i na denane porazgovarati. Izvolite u sobu i raskomote se. Ja bi radije prvo u kujnu kod Rokse, da se očistim od ovog blata. A ja bi odmah da legnem. Kako vi volete, Češnjiš? Nije red ovakav u sobu. Ama, Spiro, ja nešto primećavam. Kao da ti nisu sve koze na broju. Ni tebi, ni popućiri. Aman. A posvađali smo se mi jednog lepog dana. A sad mi je sav crn, samo kad se setim. Kako za Boga? Pa, one naše žene napravile 300 čuda. Pa sad obojica imamo glavobolju, ali ja veću, znaš. Ej, ništa ti ja od svega toga ne znam, moj spirit. E, pa nije frau Gabriela imala kola da plati, inače bi znao i ti. To sigurno. E, moram ti to sve na te nane ispripovedati. A jerba, to je velika istorija. A ti si mi, što ono rekao psalmopevac, jedino moje uzdanje i moj štit. Niš ne brini. Niš ne brini. Znaš kako je rečeno? Teško svome bez svoga. A? Na rijekah Vavilonski na te mislim kada zora sviće. To volim! Na te mislim kada se spusti brak, je tako? Na te mislim kad se svako biće spremati da prospava sam. E, spasi Bog! E, na spasenije! A vi mi si ne falite, Češnjiši. A vama se ko misli može čestitati. Vi, čuli smo, gospodicu kćeru dajete. Tako je, tako je. Sad posle Božića odmah. Bome će taj dobiti i dobru domaćicu. I, što se kaže, dobru saputnicu u životu. A i on je dobar, sušta smernost. A glas, ko car David uz harfu. I ona dobija, i ona, njoj treba se više čestitati, da, moram priznati. Pa da se kucnemo. U zdravlje zaručnika, spasi Bog. Na spasenije. E pa, ako ćemo pravo, sva zasluga ima se pripisati vašoj poštovanoj supruzi. Gospoja Persi, jer što kažu, vidi mater, pa prosi kćer. Moja Persida je jedan, kako da kažem, skup dobrodjetelji. E, pa onda, ako smijem uzeti slobodu, uzdravlje primjerne supruge vaše, gospođe Perside. Češnjiši, ja bi imao jednu veliku molbu na vas. Da čujem. Ja blago. To izvolite. Trutkali se, znate, cijeli dan. Pa sad, a i prozepo se. To samo izvolite. Ja bi da legnem. Vatrica je podložena. Češnješi. Zašto mi oma niste rekli? Samo vi izvolite, ništa vi ne ustručavajte. Izvolite, Češnjiši. Da vam pomognem, Češnjiši? Mogu i sam, hvala. Thank you.
čekaj. Vidi prvo da li spava. Oče Ćiro. Češnjajši. Niste mi rekli kada vas probudim. Vino obori. Da, vrašti. Ja upazi, bolno. Sve za mene kemustre i kukuruz. Treba za udavaču. Pogledaj u pojasu. Ima jedan čepić, znaš? Pa nema pojasa. Kako nema pojasa? Pa kako će pred vladiku? Možda ga pitan? Pa nemaj sad da se šekačiš. Zuba izvaditi, taj se ne bi probudio. Rano ujutru kreruše se kova katelišaru. Ospiljan i jedan i drugi pop. I jednog i drugog spopala neka trema. Onaj korpus delikti. Jeste, tu je, samo kako će to primiti vladiko, će poverovati. Nikad vam na svećim nestrpljenjem nisu očekivali povratak ovim istim putem. Ma koliko i zlokan bio, i ma kako neudobno u kolima sedeli. Da prostite, ko đavo na džombi, što se ono kaže. Nikad, valjda, s većom strepnjom nisu očekivana oba popa u svojim kućama nego ovog puta. I jedna i druga zabrinuta popadija provele su za ovo vreme nekoliko teških dana. A gospoja Persa bila je nestrpljiva kao udavača i besna kao furija. Disala je osvetom i samo je se nekako daleko činjaše taj željeni dan. Dan pravedne i slatke osvete. Ala će ga namazati sa punjavicom. Jao, Ala će ga obrijati. Ta neće mu ostati na licu od brade onoliko koliko meni na dlanu. Ju, Bože, Bože. Ta daj mi samo onoliko da poživim, da sretnem onu matoru debelu Aspidu. Da je priupitan. Te izvinite, molit ću lepo. Jeste li to vi? Ili je to onaj vaš gospodin Popa? Onaj znate što je baš
Nekad imao onako lepu bradu. Oboje ste sad ćosavi. Onako klot. Pa sad čovek više i ne može da vas razlikuje. A gospoje Sida je po nekoliko puta na dan pročitavala San Matere Božije, iz kojeg je neki 10-15 egzemplara imala pozašivane u lajbovima od haljina i po šifonerima medvešom. Čitala je pomno, jednako nadgledala kandila, menjala dugmad, dolivala zejtin. O Bože, povazdan se krstila. Samo nas sad kurtališe ovog belaja, a više neće do toga doći. Više ti, Bože, nećemo dosađivati. Juco! Juco, čedo! Molim, mamo. Pripali i ti kandilo i stavi ga pred ognjenog Iliju, iako je on čak iz Starog Zaveta. Ali, mamo, to je kontrafa, to nije ikona. A ako, čedo moje, dobro je nekad i đavolu pripaliti sveću. I Jula je trpela tih dana. Pola misli je bilo ovamo kod kuće, a pola čak u trećem šoru, tamo gde visi beli peškir i gde se ljulja onaj cimer od žutog pleha. Jula je na šacu mislila i tih dana. I jednako se češljala kako on voli. I kad je Jedared, uprkos porukama gospe Side, da ovih nekoliko dana ne prolazi ulicom, on ipak prošao sokakom, spazio je Julu onako lepo očešljenu, javio je se i ona njemu ljubko i pokazala mu na frizuru. To je šaci tako milo bilo, da je sav blažan do kasno u noć prelistavao pesmaricu, čitao mnoge pesme, pevušio, pa i sam došao u poetsko raspoloženje i napisao Juli pesmu. I, da ne dozna mama, doturio je krišo kroz prozor. Od čelu ste redom šnekle poređene, zulove ste sitno fino prenovane. O frajlice, blago ročildovo što je, kad pomislim da će sve to biti moje, zulove i šnekle i to belo lice, rozenform boje. Ah, ljubezna Julo, sve će biti moje. Sve će biti moje. I Julo mi je ovladalo neko pesničko i pevačko raspoloženje, pa je jednako deklamovala u sebi ovu pesmu ili je naglas pevušila onu poznatu. Prođi luče, kute srce vuče. Prođi luče i mojim sokakom, i moja je kuća na sokaku. Kako je vedrija i zadovoljnija tih dana bila njena doskorašnja prijateljica Melanija. Njen zaručnik čim svrši školske časove, on ajde k njima. Tu sedi u krugu svoje buduće familije, mama hekluje, Melanija izvađa svoj monogram na salvetima, a Pera sedi i čita što. Ili se svi troje skupa savjetuju i prave plan svog budućeg stana i prave razmeštaj nameštaja. I baš su to petka predveče. O tom razgovarali kad uđe pop Ćira, unev sa sobom grdnu količinu svežeg vazduha, mirisena i balege.
Kako? Jeste mi se nadali? Klanjam se, klanjam se. Živio, Vero, sinko. Dobrodošli. Jeste mi sve kupili? Niste šta zaboravili? Dobrodošao, Ćiro. Dakle, kako je? Jel polučio onaj što je zaslužio? Sve sam po instrukcijama izvršio, sve. No. Dakle? Posle, čućeš već. Pa dobro, jesi li dobio udovletvoreni? Pa čekaj, za Boga, pusti me malko da se izduva. Hvala, Pero, sinko, hvala. Padne čovek s kruške, što kaže, pa se izduva. A neko moj, ja... Prošao toliki put. Čekaj. Gobe spile! Pa šta ste to uradili, papa? Pa ovo je zdravo oštar rajs pulver. E pa sad kakav je, takav je. Ja ga nisam ni mleo, ni žrnao. Kakav si mi kazala i napisala, ja sam ti takav i uzo četom. Nije rano moja, nego je tvoje lice haglih. Pa to je čerez toga. Pa našto će ti to? Ha? Pa nemoj mi se mešati u naše poslove. Pa znam, ali zar nije lepše lice prirodno? Ali ja hoću da sam tebi i lepše i belje nego sve druge. Svi vi muški pravite se kao da vam baš nije pravo, a onda opet svi volite da se osvrćete kad vidite tako nešto. Evo, čipke za mamu, vidi ti marama. Hvala. A evo i flanela. A jeli, koliko si rifa uzeo? 27. A jesi li ti sam držo rif? Eto ti sad, popa pa da drži rif. Nego ajde, naredi tamo jednu ajmpren supu, na zebu sam. Melanija, čedlo moj, ajde idi u kujinu pa naredi za tatu jednu ajmpren supu. Hoću, papo, hoću. Ajde, čedlo moj. Šta sam rekla? Izmerio ti je manje. Obešenjak jedan, pored tebe živa. Dva dritla da on ukrade. I u akuce vi spremate. To ostante na večeri. Neka, doći ću ja posle večere. Dobro, ali izvesno. Klanjam se. Jeli, pa jel došao i onaj? Došao, ko što i očao. Pa onda? E, pa onda... Nije bilo ništa. Pa ako nije bilo, to će valjda biti. Slušaj, što je bilo, bilo je. Što je imao ko da izvuče, izvuko je. Pa, jel povuko? Jeste, povuko je tvoj krasni suprug. A on? On se izvuko. Ja sam povuko, a on se izvuko. Šta kažeš? Šta kažem? Kažem, hvala Bogu. A on bi to pre mene trebao da kaže. E, jer za mnom nisu uslindarili brata. A šta je bilo s tobom? Sa mnom. Vrlo dobro sve. Ekselencija me izvinila. Dobio sam satisfakciju. Ja ispoko nevin. Tak. A on ko klevetnik koji se drzno da obmani samo preosveštenstvo. Svašta i od vladike. Samo ne razumem kako je to bilo moguće kad si imao onaj korpus delikti. Imao sam kad sam krenuo odavde. Da ga nisi putem izgubio? Nisam, ali još gore. Tada ti nije onaj ukro zub dok si spavao? I gore. Jao, nemoj mi ništa kazivati, te neću ništa da čujem, ništa da znam, neću, te bolje da si glavu izgubio, ništa neću da čujem. Pa dobro kad nećeš, ja i volim. Dakle, šta je dalje bilo? Znači, otišao si prazni šaka, gospodinu vladike. To kamo sreće da sam, ali to je đavo što nisam, da sam očao prazni šaka, bilo bi samo štete. Ali nisam, pa je bilo i štete i sramote. Jao, žalosne mene. Ima li još i gore? Da sedi pa ćeš čuti. Kad smo očli kod njegove ekscelencije, on nas lepo primio. I kad te je zapitao šta je bilo dalje i kako je bilo... Jeste. I ja mu onda kažem kako smo se sporečkali i kako se on bacio na mene pentikostarom, onako u jarosti, onim sa debelim koricama, i tako mi izbio zub. Da, kakav izbijen zub. Sido, ništa toga nije isti. Ništa. Evo, sad ja vidim da sam ja...
strahu u zarod. Tako da je to tako lako izvaditi zub. Pa vuku, paura, po ceo dan, od jutra do podne da mu ga izvuku, pa on to još drage volje hteo. Ha, a on i tja hteo, ni to on još manje. Obične klevete i ništa više. Pa eto, vidiš da si imao zub. Da čekaj, nemoj da si tako brzo opleta. Imao sam zub, ali nisam imao pamet. Dakle, izvadim ja onaj zamotuljak, opipam ga, a tu je. I tako ga lepo zavijena predam vladiki. Ekselencija uze zamotuljak, razvi ga, gleda. Uze naočar, stavi na nos, opet gleda. I pita ga, oče Kirilo, je li to vaš zub? Moj rođeni, sluša me, skoro pola stoletija besprekorno. Moj rođeni, đavo me natero da još povtoravam to. E, na to vladika formalno pade u fotelju, pa se umati za trbu. Jao mene, i šta je to bilo? Veli meni vladika da priđem i pogledam. Kad imam šta i da vidim. Evo ga, pravi pravcati konjski zub. Konjski zub. E to be baš ona njegova beštija navela da uradi. Niko drugi nek baš ona. Tako da je gledam i slušam. Da nije on toliko ni lud, ni pakostan. E, vidiš ti nje samo kako sovjetuje, ko fiškal neki. Pomal njemu ne ode brada, izvoli. To ono, ne bi ga mnogo ni koštalo. Et naš bi ga šaca obrio za badava. Ako ni za šta drugo, a ono baš za naše poznanstvo i prijateljstvo. Ba dava sam si ja pravdu da sam ponovo moj rođen i da je to odistinski inačija paklena i satanska uncutarija. A ja, ekscelencija, ostade pri tome da sam hteo da ga oblažem. A verovat će mi, kaže, da mi nije bila to namera. Samo tako, ako tu pred njim pružimo jedan drugom ruku i pomirimo se. Pomirite se. I poljubimo. Poljubite! Da poljubio se da Bog da ti s tvojim pokojnim tatom, što tu na duvaru si... Čekaj, Percu, molim te. Jaoj, šta da čekam? Čekaj ti, šta ti čekaš? Šta ja čekam? Ti! Hoćeš da znaš šta ja čekam? Jeste, još to čudo i pokor hoće da čujem. E pa čekam to čudo i pokor da čuješ kako je taj isti pop Spira postao protojerej. Jeste? Prota Spira! Šta? Sida protinica pre mene. Grom je spalio i tebe zajedno s njom. Ajm pred supe oćeš. E pa kad baš oćeš da znaš kako je bilo, eto, tako je bilo. Tar se niguma da ti dam, a ne ajm pred supe. Ej, što nama ženama nije dao Bog? Pa da mi možemo nešto da budemo popovi. Pa da ovako kako nas je stvorio Bog stanemo pred one njihove vladike, pa da se malko razgovaramo, pa da onda vidim, ha, ko bi koga obrijao. Zahvaljujem, Dražešćaja. E, baš bi tela nešto da vas priupitam. Jel te, a kad mislite Zetu Berber